Dan Beograde. Jedno jutro u Beogradu pre 40 godina počelo je rečenicom Duška Radovića. Bolje da vas ne pitamo kako ste. Sinoć je jedan to pitao i dobio šamar. Mnogo toga se od tada promenilo, ali neke stvari se nisu promenile. Beograd ni tada, ni sada nisu bile zgrade i kranovi. Beograd su bili i bit će ljudi. Ljudi koji popravljaju staro, izmišljaju novo, studiraju, padaju i ustaju, putuju, sanjaju na veliko, rade na crno i belo, brinu tuđe brige, rešavaju svetska pitanja, sudoku i ukrštenice. Beograd nije grad glasača, Beograd je grad ponosnih ljudi. Ljudi koji ne pristaju da im se oduzima od plate i penzije, a dodeljuje popust na sahrane. Ljudi kojima ne trebaju jarboli od 2 miliona evra, novogodišnja rasveta od jeseni do proleća. Ljudi koji ne pristaju da se grad krčmi i poklanja. Ljudi koji odbacuju da se pravda ono što je nemoralno i prikriva ono što je nezakonito. Beograd nije grad onih koji ga vode, nego onih koji u njemu žive. Beograd smo mi. Dragan Đilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju. Dragi Beograđanke, poštovani Beograđani, navikli ste već me na neke konkretne stvari, na možda malo manje priče, više ideja. Neke od tih ideja su od danas sačekale ovdje u poziciju građana Beograda. Želim bi da, pre nego što kažemo nekoliko stvari o tome gdje smo, šta smo, rećemo, da jednu konkretnu stvar iskoristimo ovaj naš današnji skup. Malo jako je to da pomenu. Pročito sam, što malo medija što pratim, da ova gradska vlast ima namjeru da jedan također simbol Beograda, kao je stari tramvajski most, sruši, uništi, kako neko reče, može se da ga premaste, da se tamo neko šeta, ako baš želi. Ja smatram da taj most mora da ostane tamo. 41. su ga stavili. '44. su okupatori, kada su napuštali, gledajte vidjeli ga sruši. Jedan čovjek, učitelj, mislim da se zove Miladin Zarević, je sam, videći šta se dešava, otišao, izašao iz svog stana, pokazao neviđenu hrabrost, istekao te kablove, sačuvao Beogradu i Srbiji, jedini most koji smo imali. I taj most, zamislite vi, kakav je to bio veliki čovjek, koliko hrabar. I taj most tamo stoji skoro 80 godina, i sad doći neki Vesić i Majda ga sluši. Pa čekaj, Nemci ga me nisu slušili. Niko ga nije dirao. Pa nemate ni vi pravo da ga slušite. Da odemo tamo, predamo tu listu i da zaista počnemo priču u Beogradu. Mi danas krećemo do 4. marta, svi koji će zustaviti, to je prolazno vreme, idemo dalje i pravimo od ove zemlje, od ovog grada, mesto kako zaslužujemo, u kojoj vredi živjeti. Hvala tu!
ja mogu da obećam dve stvari u ime mojih prijatelja ovde. Prva stvar, pošto ovaj nam nije dao prostor tamo da ima grejanja, ja mogu da obećam da sledeći direktor će biti smenjen ako ne bude dao opoziciji stranke, a mogućnost tamo da govore. Druga stvar, da obećam da izbore nećemo praviti zimi, nego sam proleće i jesen, nemojte ovo. On je greje. Ovo jeste nekako, znate, ljude to rekao, sjajna atmosfera za neki početak. Vi ste skupili, ja sam ovde broj, ima nas više od 200 ljudi, u jednoj prostoriji, u jednom velikom srpskom selu koji ima preko 6000 stanovnika, našli se unutra kao toplije, nego napomenim, da nisam baš siguran. Ali vi ovdje strpljivo sedite već sat i nešto da biste čuli šta ćemo mi da kažemo i da bi neku tu zajedničku energiju napravili. Jedan timski duh je drugačije ne može. Ja sam bio ovdje pre mjesec dana, kad me Dejan kao uvijek u životu ubedio da dođem i malo po znaci navoda prevario da sam pričao kod 100 ljudi. Nisam mogao da verujem, mislio sam se šalio. Danas vas ovdje ima 200, a znate, bez jednog autobusa. Mogli ste vidjeti ko prati ove mreže, to kako izgleda u Batajnici kad ima preko 30 autobusa da bi se dočekao veliki vođa. Imali su oni mitinge i na Banjici, u Železniku. A mi kaže ova žena što pro mene sprema, pišću je moj komšin 2000 dinara da odeš. Ja sam sigurno vama niko ništa nije dao. Znači, vi danas kad bi bili izbori, u sve ove medije, kad biste sabrali SNS i SPS i sabrali našu listu i listu koji je sada Šapić, razlika je 1%. Razlika je 1%. Aleksandar Vučić će dobiti u Beogradu maksimum 320.000 glasova. Ivica Dačić 50-55. Dodamo još malo te 380. Ako glasa 900 i nešto koliko je glasalo posljednji put na predsjedništvu, oni su ljudi opozicije. Neće više biti vlasti. Da će Bog ne bude opozicija. Dajte da skinemo ovog barabu sad. Skinut ćemo ga, polako. Kad je ovo za penzije, onda sam ga zabržao. Skinut ćemo. Nego on čajati ostavio. A vi ste onda obezbeđeni. On jedino nije oštetio, neko ima nema šta da uzme. Pa ne, nije fair. Nije fair uzimati. Ja kažem, ja sam mu napisao, nisam ništa odgovorio. Sve sam mu napisao, sve živo. Hajde, neko meni možda da uskineš platu, nešto sam zabrljao, okej. Razumeš? Ali već ono što je čovjek stekao, ono... Pa mislim, to ne rao. To je rekao jedan penzioner, da znate, kaže, pa mogu je da mi uzme i 20% stana koji sam ja kupio, isto to. Penzija je nešto što je stečeno, nešto se, a nešto ti daje. Pa i penzija je stečeno. A rekao si sve na rečenici, platu možda skineš u priliku nešto. Nešto za prvo, nešto mu rada, nešto mu rada. Nisam došao na most, idući, ne možda priku. Pa i bio nekad. 7-8 godina. Odlično, gospodine, meni to fajno. Čekaj se, a kako se zove? Da se pridružim. Ulicu se zove Železnička 50. To ovo ne radi, to mi to nije radi. Ima neko objašnjavao, čuo sam se sinoć s nekim čovjekom iz Vrčina. On mi objašnjavao da nikad nije ni radio ili tako dalje. Nema vode u gubu. To je, a? To je pravi odgovor. Lepo ti znači. Ne, ovo je odgovor na te. Pođiva se da pusti vode. A što? Pa ne znam. A čekaj, bio dogo, ja sam bio 20. septembra ovdje. I je bio neko od vas tad, kad smo ono kao otvarali? Jeste, bre. Ja dođem ovdje i vidim malo ljudi, svi nešto nezadovoljni. I pitan šta je problem i vi kažete pa ne može se dogovorimo da li vodomer, ne vodomer. Tako bilo. Dogovoreno, bila je ekipa na terenu. I ja dođem onoga iz Beograd voda, pitan ga, čekaj bre stani, koliko košta ta voda godišnje? On mi kaže 5 milijona dinara. Ja mu kažem pa jesi lud, ovo da se napravi koštalo skoro 5 milijona evra, sad treba propadne zbog 5 milijona. I ja kažem tada, ajde da bude džabe voda godinu dana, da vi vidite koliki je efekat.
i da se posle dogovori. To je bilo 20. septembra, oni su me smenili posle 15 dana. Da. I sad sam sinoć su mi rekli da voda nikad nije ni krenula. Koliko bi se povećao prinos sa navodnjavanjem? Sa navodnjavanjem? Pa verovatno će 40%. Tako mi Zakar isto. 40%. I plus sigurnost. Zarada sigurno dupla, da se povećava količina, ne samo kvalitet, ne samo rok. Pa znam, a ti rok izvedi. I ti te pare koje dobiješ ti će potrošiš negde u Srbiji. I ti ćeš odeš u radnju, kupiš nešto. A taj koji je proizveo i to prodaje u radnju, nema kome da proda. Ako ti nemaš pare da kupiš, on nema kome da proda, džabe proizvodi. I sve, ljudi, ne shvatite, pošto sam ja čovjek iz biznisa, sve je jedan deo jednog lanca, jednog sistema. Nije to pojedinačna priča. Nego, jer vi ako sutra prodajete više, ne znam, kajsi ili kruške, ti ćeš otići pa ćeš kupiš nešto za kuću što ako ne bi kupio. To će neko da proizvede, pa će taj da dobije pare isto, misli, sve znate to... Znate koliko je nama bitna ta voda? Jednostavno, nemojte... Vi zemlju pokrište tako što ljudi imaju veće plate i veće penzije. On kad je došao, kad je došla ideja da se smanje penzije, evo zbog ovih kamera pazit ću na reči, to je najgluplja ideja koju ikad iko smislio. Prvo je nepošteno, drugo je protivzakonito, jer penzija je nešto što nije plata, možda se smanji. Ne treba da se smanji, ali penzija ne može se smanji. Jer penziju čovjek znači odvaja neke pare u neki fond da bi mu se vratilo kasnije. To je u stvari kao štednja, mislim, šta je penzija, vi ste ulagali. Što kaže jedan penzioner, pa čekaj, ako si smanjio 10-15% penziju, pa možda dođeš da kažeš daj mi 15% tvog mog stana, to je ista stvar. Znači, mislim, ne možda to je moje, ne možda ti da mi uzmeš to. Znači, to je drugo penzioner, ja svima kažem, pa šta sad ti kad smanjiš penziju, kada penzioner troši pare da kupuje uvozne, luksuzne proizvode, pa ne troši, kupuje nešto. Plati komunalije, kupuje nešto što se ovdje proizvodi i vraćaju se pare. Vraćaju se pare. Pa ne mogu ja sad dođem i uzmem vama ovaj telefon i kažem meni baš treba i uzmem, pa to je krađa. Nije to, i sad sam ja jači od vas i vi sad ne možete ništa da kažem. Pa to je sa penzionerima. Ja vam uzmem 15%, 10% penzije, pošto vi ne možete da se bunite. Pa što, to je čista krađa. Ono što vas optužuju, evo, znači ja sam svako jutro tada u to vreme kad ste vi ovde gradili školu, ja sam svako jutro vas tu viđala. Evo, javljam se da vas opravdam što niste prisustvovali tamo sednicama. A ovi ljudi što veruju da će biti bolje ako su oni glas, pa ne mogu da bude ljut na njih zbog toga, oni samo ne znaju. Njihova svest je tu. Gospodin, oni to ne znaju, pa mislim, to je tako, šta? Vi njima možda kažete što hoće. Da vam kažem, a zbog čega oni ne znaju? A mediji uopšte njih ne prikazuje. Kako? Opoziciju nikoga. A nikoga. A ja vas nisam vidio uopšte ni na jednom programu. Naša, jedino to i to su mi skoro rekli, ja to nisam znao. Jel ja vode ekipu iz naše? Ali ovo ima ekipa iz naše, bravo. Dobili ste najbolju reklamu. Jedino. Napravite džingl od ovoga i vrtite 300 puta. Svim ovim stvarima koje mi kao lista nudimo ili obećavamo, kako mi kažu, ja kažem, garantujemo, mi svi mislimo isto u problemu. Nema nikoga s ove strane koji je protiv ove vlasti, koji nije za to da deci imaju besplatne udžbenike u školu. Nema nikoga ko nije za to. Nema nikoga ko nije za to da mi sutra, i za to nam treba 1,5% gradskog budžeta. Vratite pažnju koliko je to malo. Nema nikog za to koji nije da obdaništa koje već subvencionišemo budu skroz besplatna, to je 3% gradskog budžeta. Nema nikoga ko će reći, pa ne treba pomoći mladom bračnom paru koji pravi porodicu da ima neki krov nad glavom, pa daj da mu damo da ga stimulišemo sa 150 evra mesečno i kažu, koliko je to par. Ja kažem godišnje 5 miliona evra ili 3%, ili ti negde oko 1.800.000 da 3% gradskog budžeta. Znači vi to sve kad pogledate, onda kažemo dobra je. Pa onda ćemo pomogao penzionerima, oni kažu podakle pare. 1,5% gradskog budžeta do 100.000 penzionera dobije još jednu penziju 20.000 dinara. A ovima što je uzeto
jer penzije ne mogu da se smanje. Plate mogu se smanje ako mora, ja mislim da ne mora, ali penzija ne može, to ste vi odvajali neki budžet sa strane, pa vam se sad vraća, to je kao štenje. I ono što mi hoćemo da uradimo posebno, pošto ja ne verujem u sistem malih plata, ja to zaista ne verujem, mislim, ni u svojoj firmi nisam tako radio, ni u gradu, vaspitačice znaju kako su se borili za njihove plate i izborili, da tražimo, kažu ljudi, dajte nam zdravstvo, dajte nam školstvo i dajte nam taj gradski MUP. Gradski MUP iz razloga bezbednosti, jer ovo što se recimo što učinilo je najstrašnije, ali to se već dešava po celom Beogradu. Dajte vi nama to, mi ćemo se bavimo time i mi ćemo povećati plate tim ljudima za 15%, toliko nema para u budžetu. To vam je 7% gradskog budžeta. Sve to što sam sabrao, zajedno sa vantelesnom oplodnjom za koju sam ponosan, smo je napravili u Beogradu i dobili svu tu decu koja se rodila, je 16,1% gradskog budžeta. Pazite, manje od petine. Da, svako dete ima mesto u obdaništu, da budu besplatna obdaništa, da deci imaju besplatne udžbenike, da imamo školskog policajca u svakoj školi, zdravstvenog radnika ako se dete povrede, ne bože nešto mu se desi, da onda mladi bračni par dobiju 150 evra mesečno, da penzioneri dobiju pomoć i da zaposleni u ovim oblastima dobiju 15% veće plate. Sve to kad saberete, je samo 16% gradskog budžeta. Pazite o čemu mi danas ošte pričamo. I to je suština. Da apelujemo na sve ljude u Srbiji, znači ja da ne vjerujem da ćemo biti vlast, ne bi išao na izbore, ali kogod bilo gde vlast u Srbiji, ne samo u Beogradu nego svuda, dajte da razmišljamo o tome svi zajedno. Nemam ništa protiv država Srbija, bez obzira ko bio vlast, donese odluku da mi umjesto 3 pokušaja imamo neograničen broj pokušaja i da omogućimo svim roditeljima, ako su dobili jedno dete, mogu dobiti još jedno. Kakve veze ima koja je vlast, koja je stranka, hajde napravimo konsenzus oko neke stvari. Recimo, oko ovog programa u Beogradskoj skupštini smo mi imali konsenzus, to je jedna od retkih stvari za koje smo svi onako jednoglasni. Problem, kažem, nije loša ta atmosfera kad oko nečega se svi slože, mislim. Hajde da se složimo svi na nivou cele Srbije, to da ne bude samo beogradska priča, nego da bude priča cele Srbije. Siguran sam da niko neće biti protiv, svi će biti za, a neko ovo bude naš predlog, mimo izbora, mimo svega, da uradimo nešto dobro za ovu zemlju. Suština znači briga, zaista briga o ljudima, mislim, i briga za ljudi, da vidimo šta možemo da uradimo. Ovaj projekat je bio potpuno doveden do završne faze, znači Ljilja je to vodila, tim ozbiljnih ljudi u gradu, obezbeđene i sredstva i lokacija i projekte, sve, i onda smo od roditelja posle dobili informaciju da je samo nova gradska vlast rekla da nema sredstava za to. I to je jedna besmislena, potpuno besmislena priča. Znači, nije tačno da nema para, znači grad Beograd, nama su potrebne milijarde i milijarde da bismo zaista napravili grad kakav hoćemo, ali za ovakve stvari sigurno imamo para. Mislim, taj ko kaže da nema para, daj da ga ne kvalifikujem sad, ali to je toliko ružno da je to strašno. Naprednjačka vlast je odlučila da ove godine utroši 13.200.000 dinara, odnosno 110.000 evra, da ovoj zgradi gde svaki dan obitavaju, nećete verovati, sredi toalete, odnosno WC. U isto vreme naša deca po školama idu u objekte koji su na granici raspadanja, ulice su prepune rupa, milion problema imamo u gradu, ali očigledno najbolji način da potrošite preko 100.000 evra jeste da sredite sebi toalet. Beograđani, 4. marta imate mogućnost da to promenite. Za ovo naselje je neophodno, ali zaista napraviti još jednu osnovnu školu, to je minimum, napraviti još 2 obdaništa, to je također minimum, i napraviti izlaz na ostale saobraćajnice, pošto je ovo ovde zaista na jednu, ja sam onog pitao kako će samo na tom jednom mestu da se napravi izlaz, zato će biti katastrofa. I za to sve postoje projekti. I realno, za škole, mi smo školu pravili za 100 dana, ali za školu treba nekoliko meseci, za obdaništa isto toliko, mislim da je realan rok za godinu i po dana od promene vlasti, da se izgrade projekti, da se dobiju dozvole, da se raspiše tender, da bere izvođač i se to napravi. I da jednostavno krenemo sa tim, jer ovako je zaista neverovatno. Još jedan problem jeste što su aktualna vlast promenila ovo zoniranje grada. Tako su stavili da je naselje Stepa u drugoj zoni gradskog saobraćaja, a neka mnogo udaljenija mesta su i dalje u prvoj zoni. Što u drugoj zoni? Bukvalno od ulaska u naselje kreće druga zona.
što je nelogično. Izvijete što se smijem, ovaj, pošto to još te smiješno, vi treba platite veću cenu karte i malo od mene, ovaj, neozbiljno i nije korektno što se smijem, ali je besmisleno. Mada ja ovih dana slušam toliko besmislenih stvari. Ovo je jedan od krajeva Beograda koji se inače najbrže razvija i najviše ljudi ovdje dolazi da živi. A zbog toga smo i rekli neke stvari koje treba da se urade. Za mene, ne da nije problem, za mene je jako dobra stvar, dođem u Mirijevo, mogu da stanem ispred Doma zdravlja koje smo završili nekog od obdaništa. Ja ne moram ovdje da dođem ili da pošaljem Žiku Šarenicu od većima metro Mirijevcima jer nemaju šta da pokažu za 4 godine. Znamo da nedostaje osnovna škola, moramo da nastavimo sa obdaništima, znam da u ovom domu zdravlja nedostaju lekari specijalisti, kad smo ga već napravili daj da može da pruži punu uslugu. I to će biti stvari koje će raditi u sljedeće 4 godine. A oni koji veruju, Žiki treba gledaju emisiju, ali ja mu za metro baš 2022. ne bi verovao, a vi sami procenite. Beograđani, ako hoće taj metro, ja bih ih savjetovao da se opredele za ovu listu i da napravimo onaj pravi koji smo projektovali sa ljudima, ozbiljnim profesorima, našim Vukanom Vučićem sa univerziteta u Pensilvaniji, sa ljudima iz Beča koji su dolazili odavno, kažu kakav metro treba, na osnovu projekta francuske kompanije ŽIS, a ne na osnovu želja nekih, pitaj Boga, kakvih arapskih investitora koji smatruje treba prođe kroz Beograd na vodi. Prije ne mogu da verujem, ali ja sve malo da zagradim. Pa rekli su mi da nikad neću da vas upoznam. Pa kako neće pa samo pomoći? Mi ljubitelji životinja ne smemo da zaboravimo da smo do 2008. godine svake srede čekali koliko će ih biti eutanazirano. U Ovči, takozvanoj kafileriji Ovča. Te strahote, vađenja, spašavanja životinja, to su ljubitelji životinja već zaboravili. No, dobro, navikli smo na neke nove standarde, ali ti treba, bolje nego da se vraćamo. Da, ali to ne smemo da zaboravimo. Jednostavno, treba ljudi da shvate da imanje životinja je odgovornost neka. Nije to samo lepo, nije to samo zabavno. Jeste, ljudi ne znaju to. Kad imate životinju u kući, to je, nismo uspali recimo da rešimo groblje za kuće ljubimce, to je ostalo da se napravi. Drugo, moramo da razgovaramo i da radimo sa ljudima koji drže pse u gradskim uslovima, da kad izađu na ulicu da počiste za njima i tako dalje. Ima tu dosta stvari, jer ti neki ljudi koji su neodgovorni po tom pitanju, oni nama koji zaista iskreno volimo životinje, napravio nam problem, pošto onda ljudi su negativni prema životinjama, ali ne mogu da prođu po centralnim nekim delovima grada, Vračar, Dolćur, Palilula, Čukarica, Beograd, mislim, jeste problematično. Ajmo da malo podignemo i to na neki nivo. Jer ako volimo te svoje životinje, dajte da budemo onda i ljudi koji brinu zaista o njima sve vreme. Kamera. Da, čao. Šta ste onda rekli kad ste davali potpis? Za Dragana on je onda za vas učinio puno, ali tako? Jeste, pa napravio nam je azilu u Beogradu. Bimo sve, sve poznajski gdje, od tada ovdje u gradu. Šta je, dobro došlo. Gradu, neka gradu. Znaš, su to nerealne ideje. Pa to sam i htio. Nisu nerealne ideje. U sinjeljima pričam da ne bude... Nisu to nerealne ideje, ajde pođemo redom. Kad bi prošli sve o redom, vidjeli bi da to nije ništa, šta? Ljudi, bile poplove, treba, ima puno priča, ovako, onako, napravimo analizu šta se desilo. Pogledamo te pomeće, ako je neko oštećen, da to promenimo. U Tamnavsku ulicu, to je još počeo Čeran u ono vreme, mislim, napravio prvi, pa mi... Jeste, pa smo napravili kružni tok da ga spojimo, pa ga povezali na takozvani Beogradski, ostalo još onih neko stotina metara da se napravi da... Urađeno su imovinsko-pravni odnos, pa jeste, tvoje vreme. Sve je završeno, ali nije...
ali nije jednostavno spojeno. Ona deca tamo i dalje, što mi kažu ljudi, a to ćemo vidjeti, gdje ćemo da kupe užinu, ono kamion, izduvni gasovi, treba se izbaciti taj. Šta je problem, napravimo vrtić, napravili smo 45. Ovo samo prođemo spisa. Bito je prođemo spisa, ljudi da znaju da ne obećavamo ništa što nije realno. Šta je, da sredimo rastretnici, da šta je tu problem? Ove sve ostale stvari, Lasta, pa ti znate koliko se ja borio za GSB i za Lasta, za sve državne firme, da ih malo pojačavamo. Ljudi ne znaju, ljudi kažu, evo sad u Beogradu, kaže, voze GSB, Lasta i voze privatnici. Oni ne znaju ono Arriva što piše, onaj crveni autobus. A da, ali pored piše DB, piše vam Arriva sa dva R, gde je moj socijalista, mu se tu je. Arriva piše DB, to DB nije državna bezbednost, mada neko misli. Ne, to je Deutsche Bahn, nemačka železnica. Znači, Arriva je 100% nemačka firma, državna nemačka firma. Što znači da građane Beograda vozi srpska državna firma GSB i Lasta i vozi nemačka. Pa kako se njima isplati, nama se ne isplati. Ovo je bila firma koja 14 godina nije plaćala porez i doprinose, njihove plate, knjižice, problemi vamo tamo, 10 godina nije platila struju i ima dug od 80 miliona evra, koja je potpuno pogrešno posle 2000. godine podeljena u 4 dela, pa se prodala PKBeta, pa se prodao Frikom, pa se sve prodao Imlek, naravno, i ostavili ovu kao proizvodnju primarnu, da bi se to razbucalo i da bi posle neko to kupio za male pare. I ja tero Tadiće, daj, nemoj da prodaješ, znaš koliko to vredi i tako dalje, i on na kraju kaže, ajde. I teli kupe razni ovi, za 1 euro, znaš, kad ima velike dugove, pa oni će kupe za 1 euro da im pomogu da ih spasu. Pa čekaj, ajde, aj mi da kupimo, da uzmemo, pa ćemo prodamo za 3 milijarde, pa ćemo, na 3 milijarde ćemo se dogovorimo, evra mislim, naravno. I došli mi na prvi sastanak koji nas gledaju, ja kažem, ljudi, mi došli tako i tako, napravili smo projekciju do 2300 radnika, oko 2000 možda ostane sa tim platama i da plaćamo sve doprinose. Gledaj, oni ljudi nas navikli, ovdje se razni menjuju, ali niko nikad ništa nije gledao tako. I mi ti krenemo zajedno s njima da radimo ovdje, da dižemo, odmah prvi, posle prvog meseca idu plate, sve i tako dalje. Za ostale plate su isplaćene, poštovana je minimalna cena rada. Znači, od tog momenta se uvodi red, počne se plaćaju porezi, doprinosi, struja. Normalno, bilo je teško, bilo je tu i socijalnog programa gde smo i mi ispred sindikata progutali dosta knedli. Znači, trebalo je s nekim ljudima se i pozdraviti, ali, Bože moj, svi su isplaćeni i u principu svi socijalni programi su tad urađeni na dobrovoljnoj bazi. Znači, PKB posle dužeg perioda počeo da plaća poreze, počeo plaća doprinose, počeli smo da plaćamo struju. Nažalost, mi danas opet imamo taj problem, ne plaćamo struju. Danas smo isto na istorijskom minimumu, u zadnje ove 4 godine pada nam konstantno proizvodnja. Da li je to iskrena namera, procenite sami, ali očigledno čim pada proizvodnja, znači iz dana u dan, na istorijskom minimumu što se tiče proizvodnje mleka i što se tiče brojnog stanja stoke. Znači, tu smo dosta pali za ove 4 godine. I drugo, imali smo jako loše saradnike za ove 4 godine. Njihov glavni odbrambeni mehanizam za stanje u PKB-u je bio da po statutu grad Beograd ne treba da se bavi poljoprivredom, da njima to ne treba, samo da prodaju i ništa drugo. Znači, nije se tu videla ni jedna iskrena namera da se pomogu. Dajmo se mi, vi se bavite ljudi. Mi smo jedino poljoprivredno preduzeće u državi koje je državno, u državnom vlasništvu, a nema premije za mleko. Zamislite koliko država... To su im ukinuli kad su mene smenili. Tako je. Zamislite jedino preduzeće koje ima sertifikovano mleko. Znači, mi smo jedino preduzeće gde postoje svi sertifikati za proizvodnju mleka. Samo mi nemamo premije ovoj državi. A ljudi ne znaju. Mnogo mleka koje naši piju i naše dece stvari mleko u prahu koje se uvozi i ovde se razlaži samo vodom, a mi ovdje imamo proizvodnju koja je, mislim, koliko je sad negde... Preko, sad je, nažalost, oko 130.000 litara mleka. Ali dalje preko 7.000 grla krava, 7.600 je bilo posljednje. Ali imali smo 8 i nešto tog momenta. Znači, imamo jednu celu farmu manje danas krava nego što smo imali 2013. godine. Ja se nadam. Ja, što mi je drago, hvala. Evo,
Mene pitaju ljudi zašto, pošto ja nikad nisam bio član jedne stranke, zašto Đilas? Ja kažem zato što je čovek kome se može verovati. Da. Hvala. Čovek kome se može verovati. Sada vam drugo kažem. Da, da. Imali smo najbolje. Pa ja mislim da on posle Branka Pešića i još nekoga... Jedini vizionar. Da, jedini. Ne, i kao gradonačelnik. Prvi posle Pešića. Moje dete nigde ne radi. Diplomirani inženjer, moj muž, ja nemam, 25.000 imam. Ko mi te pare uzima? Pa znam, moramo da pokrenemo malo ovu zemlju. Neće ni onda nađe posao ako ne pokrenemo. Šta? Kako? Pa mi svi kako pokrećemo, moj? Svi radimo. Pa ja radim i domaćice jeste, ali rade. Da. Država vodi na način koji nije dobro. Mora država. Ne možete da pokrenete tako što prodate PKB. Kako, zato i postoje. Kako pokrećete zemlju kad prodate nešto što vredi milijarde za 3% cene? Ne može tako. Jeste, ne može. Jeste. Moramo svi da idemo napred i da budemo tako jedinstveni. Hvala vama puno što ste se... Što nas tanti. Hvala. Da. Ja vas ne stidim malo. Da te sakrijem ovde, a? Samo vrtić. A jedan samo je napravljen ono vrema. Sad već fali kao ko će, ovo se širi, ovo će da... Ovdje u Borči pogotovo mi imamo što nešto, ima bi sve više i više deca. Jeste, jeste. Evo, ja imam unuka nekako... koji nema mesta u vrtiću. A nema više godine, u vrtićima skoro uopšte mjesta? Nema, nema, pa moraš, mora se praviti. Pa mi smo pravili 8-9 godina, da se ne pravi nijedno. Pa normalno da nema mesta, šta? Kako, grad se širi. Više se dece rađa, što je dobro, mislim. Obala, a leva obala u zadnjih mjesec dana. Verovatno se mnogo povećao broj stanovnika, samo da znate. Znam, ove su se popisuju, da, da. Ne mogu da dobijem podatak, ja sam dok je bio Velja u opštini Palilula, tražio sam, dobio sam ovako, pošalji mi na mail i tako dalje. Sad ne obećaju i ne. Ne, ne, znam to. Tražili smo da nam daju da imamo koliko se ljudi iz Srbije prijavilo u Beogradu u posljednjih 6 mjeseci i neće da nam daju. A što ne daju ako je sve čisto i pošteno, kakve veze ima? Znate, nema razloga. Pa prijavljuju. Pre 10 dana kad sam tražio, ne, ne, pa tražim, onda pred izbore. Tražimo mi 10 puta, neće nam dati. Neće, ni meni neće. Pa jo. Ovo možemo stavimo na peć. Što, stavite gde hoćete, se me tiče. Me, ja, meni je to čast, samo da vam kažem. Od svakog u Beogradu, da 4. marta, koji tu ustane, popije kafu, pogleda se u gledalo i kaže, ja sam Beograd, ne dam svoj grad, ne dam da ga uzmu oni koji ne zaslužuju, koji su ga držali 4 godine i ništa nisu radili. Ja izlazim na izbore, glasam. Ljudi, glasajte za koga hoćete. Moro bi da glasate za našu listu, mislimo da smo najbolji. Ali glasajte za koga hoćete, iskoristite vaš glas da promenite ovaj grad, da ne bude ovakav. Đilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju.